Ja imam informaciju da ti imaš mlađeg brata i da je tvoj mlađi brat išao u školu gradskim prevozom. Dobro. Kako to komentarišeš? Jel se on dosta razlikuje od tebe? Pa kao prvo, ono, nije imao dozvolu, mora da ide tako. Kako će drugačije da ide? Pa nisi ni ti imao dozvolu, pa si išao u školu tako. Pa imao sam muda.